U ovoj epizodi saznajte koje tri knjige svaki lider treba da pročita. Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu Serbian Tech podcasta 5 pitanja za. Podsjećam da posjetite naš sajt na kom možete tokom sedmice glasati za pitanja koja će biti postavljena mom sljedećem govorniku ili da pogledate o čemu smo pričali sa prethodnim gostima. Danas ćemo pričati sa Milanom Simićem, izvršnim direktorom Enetel Solutions. Za početak želim da se zahvalim svim sponzorima koji su prepoznali značaj ovog podcasta i koji su i ovog puta uz nas, a to su Epson, Nova Iskra i Assert. Kao što sam već rekao, danas ćemo pričati sa Milanom Simićem. Milan ima preko 20 godina strateškog i taktičkog liderstva kao član izvršnog odbora u kompanijama sa nekoliko hiljada zaposlenih i milionima korisnika. Ima vrlo izraženu strast ka čitanju, a kako kaže, često kupuje više knjiga nego što stigne da pročita. Smatra da je učenje novih stvari veoma važno ukoliko planiramo da doprinesemo dobrim i korisnim stvarima, te se i sam vodi time. Zdravo Milane, dobrodošao u naš podcast. Možeš li za početak da nam kažeš par reći o sebi? Zdravo Vladimire, pre svega hvala ti što si me pozvao u vaš podcast i nadam se da će stvari koje ću ja pričam u narednih i o kojima ćemo da razgovaramo biti zanimljive slušalcima vašeg podcasta. Ja sam Milan Simić, preko 20 godina, 25 godina u IT-u. Sve od administratora, programera pa project menadžera, posljednjih 15 godina u menadžmentu različitih industrija, od telekomunikacija, bankarstva, osiguranja do IT-a. Osim toga sam otac Vojna i Zoe i čitam, kupujem više knjiga nego što mogu da pročitam, a čitam ih dosta. To bi bilo ono najkraće. Super. Mislim da će biti jedno pitanje o knjigama, tako da nemoj previše da otkrivaš. A verujem da će ovaj razgovor biti inspirativan za sve koji planiraju da krenu u preduzetništvo, koji planiraju da budu lideri i ovaj stvarno sjajno iskustvo i mislim da je to neki put gdje zapravo moraš da kreneš od kako god programera, developera, da zapravo radiš nešto da bi znao kako da sutra upravljaš ljudima i da vodiš kompaniju. Hajde da pređemo na pitanja. Prvo pitanje koje je dobilo najmanje glasova. Koji savjet bi dao nekome ko prvi put uzima poziciju lidera? Sa razlogom najmanje glasova. Nema pravog savjeta. U stvari, možda najbolji savjet koji možeš bilo kome da daš u bilo kojoj situaciji kad uzima prvi put neku ulogu je: živi ono što izlazi iz tebe. Nikad ne zaboravi zašto si došao na to mesto, zašto si sam tražio da dođeš na tu ulogu, zašto si je dobio. Verovatno postoje neki razlozi, verovatno postoji neki smisao koji tražiš. Ne postoji srebrni metak, jel? Ne postoji neko standardno rješenje i recept za sve. Alhemičari su tražili kamen mudrosti, nisu uspeli da ga nađu. U nekim grešeći pri traženju našli su neke druge mnogo zanimljive stvari. Ja verujem da ako živiš ono što izlazi iz tebe i tražiš, možeš da dođeš do onog. Možda, što bi Stonesi rekli, ne možeš uvek da nađeš ono što želiš, ali možda nađeš ono što ti treba. Sjajno. Mislim da možda, posebno početnici imaju možda pogrešnu percepciju lidera, gdje lider samo komanduje ti radi to, ti radi to, ti radi to. I to je to, zapravo velika odgovornost lidera i mislim da i lider sam po sebi daje primjer ljudima sa kojima sarađuje. Odnosno, on mora biti onaj koji vuče, a ne Sad, postoje tu različiti aspekti liderstva. Meni je, i to sam pročitao u jednoj od knjiga, kao primjer dosta drag. Taj u kome se lider u stvari poredi sa DJ-em. Ti treba da puštaš muziku, da stvoriš odgovarajuću atmosferu, a da pustiš onda zaposlene na podijum za igru i neka plešu najbolje što znaju.
Osim toga, svakako glavna uloga lidera jeste da inspiriše i da na svom primjeru pokazuje one vrednosti u koje treba da veruje čitava organizacija. Na osnovu tih vrednosti onda se gradi kultura. Bez dobrih vrednosti, bez kulture, nema ni smisla. A ako radimo nešto, ne znamo zašto to radimo, onda treba se zapitamo da li to radimo. Da li treba to radimo. Sjajno. Drugo pitanje. Rešavanje kog poslovnog izazova ima najveći uticaj na organizaciju? Ponovo, da. Verovatno veliki broj poslovnih izazova. Pa, verovatno veliki broj poslovnih izazova, ali evo moje iskustvo iz trih prethodnih organizacija u kojima sam radio, jeste u stvari rešavanje izazova vezanog za vrednosti i vezano za sam smisao organizacije. Ukoliko ne postoji saglasnost i jednak ili sličan odgovor na pitanje zašto smo svi ovde, organizacija verovatno neće postojati za neko vreme. I uspostavljanje zajedničke kulture unutar organizacija koje odgovara na tih nekoliko bazičnih pitanja zašto smo mi ovde i kako ćemo mi da stignemo tamo gde treba da stignemo i gde to treba da stignemo, je svako najveći poslovni izazov kojim se svaka organizacija susreće. Bilo da ona ima 2 ili 5 zaposlenih ili nekoliko hiljada. U zavisnosti od veličine organizacije onda postoje i faze u kojoj se ta organizacija nalaze, postoje različiti poslovni izazovi koji se rešavaju, osnovno kao u ljudskom životu. Sa 30 nemaš iste probleme kao sa 12. Ako mene pitaš koji su mi izazovi bili najveći, verovatno najsličniji onima koji ima svako od nas, to su izazovi puberteta, organizacija u pubertetu kad raste, kada odjednom ti postojeća odeća bude prekratka, a nova koja kupuješ bude prevelika. To se događa sa organizacijama kada njihov proizvod počne da daje rezultat ili ono što rade počne da daje rezultat, i to je možda najopasnija faza u razvoju svake organizacije, taj hyperscale. Mislim da su, i opet su uglavnom rešenja svih izazova nalazi u odgovoru na pitanje zašto sve ovo radimo. Super. Kao i pubertetu. Mislim da isto bitno da te možda se, kako bih rekao, dečije bolesti, odnosno da se ako nešto mora krene po zlu, da krene što ranije, nego da kasnije imamo, mislim da su kasnije problemi. To se slažem. Mislim, živimo u takvo vreme i možda je glavna odlika ovog vremena ta brzina i ponekad i plitkost, hajde tako kažem, ali čak i sve se radi brzo, pa i ako se greši, treba brzo se greši. Što brže shvatiš da si pogrešio i naučiš nešto iz svoje greške, brže ćeš doći do nečega gde nećeš grešiti. Tako je. I obično manje te košta, jel? I manje te košta. I prosto svakom... živaca. Da, da. Ja sam siguran da u stvari do onoga što do uspeha ne možeš da dođeš ako pre toga nekoliko puta nisi pogrešio. I u stvari te... ona stara izreka... Ljudi, Englezi uče na Cambridgeu i Oxfordu, a mi učimo na sopstvenim greškama i radi u biznisu. Znači, bez 2-3 ožiljka mislim da ne možeš da dođeš do uspešnog biznisa. I što pre probaš i što pre stekneš ta 2-3 ožiljka, pre ćeš doći do toga da stvarno možeš i da uspeš. Tako je. Ima to fail fast, jel? Da. Propadni brzo da bi mogao da... ali i ono što uvek napomenemo je da je bitno da i kad failuješ da nastaviš dalje, pivotiraš isti biznis ili kreneš drugi, da jednostavno fail nije nešto što je zacrtano i to je to, kraj, failovao sam i nema ništa dalje. Znaš kako, i antička filozofija kaže, nije važno koliko puta padneš, važno koliko brzo ustaješ. Ja bih rekao da to koliko važilo pre 3000 godina važi sad. Naredno pitanje, šta treba da počnem da učim i radim da bih bio na sličnoj poziciji kao vi u doglednoj budućnosti? Pa, ja mislim da već sam delimično odgovorio na to pitanje.
čitava Južna Evropa uglavnom uči na svojim iskustvima. Najbolji MBA koji čovek može da prođe u jugoistočnoj Evropi je sobstveno iskustvo i ono što tokom tih različitih iskustava naučiš. Osim, znači, probaj što pre. I druga takođe važna stvar, čitaj. Mislim da ova civilizacija zasnovana na knjigama, one su dosta važne, nova znanja svakog dana i ono što ti knjige u stvari kažu da ne postoji, opet dođemo do toga, ne postoji rešenje za sve, ali sve opcije su moguće i u svakoj od opcija postoji način da se snađeš. Dakle, knjige u šake. Pre svega. Krenite da čitate, manje da scrollujete. I krenite da radite. Sad, knjige mogu da budu u elektronskoj formi, mogu da forma u kojoj se čita nije važna, ali svakako sva ta prethodna nakupljena iskustva znače. Tako je, čini mi se, kad sam pomenuo da scrollujete, mislim se na društvene mreže, jer da. Često se ne primeti, ono, prođe ti sat, sat i po dva na društvenim mrežama, ne osjetiš, a možeš da pročitaš poprilično, jel, za to vreme. Ma, ja moram da priznam da pošto ja imam sina od 8 godina i od koga ja sad u 40-im i dajem sebi za pravo i da i ne razumem neke stvari vezane za servise i tehnologije koje koriste ljudi u generacijama koje su došle nakon mene, generaciji Z, recimo. I ono što ja mogu da vidim iz načina koji moj sin konzumira različite sadržaje, prosto mislim da knjige će da ostanu, ali će znanja se stiču i na neke druge načine. Nisam siguran da ljudi neće scrolluju. Scrollovat će drugačije, scrollovat će, hajde da kažem, fokusiranije i mislim čak da u neko dogledno vreme ti novi servisi kakav je YouTube bit će podjednako važni za učenje kao i tradicionalne knjige. Čitajte, slušajte, podcasti. Verujem da ja o prošle godine sam, mislim, podjednaki broj knjiga pročitao u fizičkoj formi i preslušao na Audible ili takvim servisima. Svaki dan učite, ajde da preformulišem ono što sam rekao. Nije baš čitanje na tradicionalni način, već prilika svakog dana čujete nešto novo. Tako je. Možda kratko, sad si mi inspirisao za još jedno pitanje. Pomenuli smo povezanost mozak, mišići, leva, desna ruka, gde, šta i kako. Koliko je možda bitnije da ono bude fizička knjiga koju ćeš da listaš ili da nešto zapišeš rukom u odnosu na to da nešto otkucaš, i scrolluješ i pročitaš? Meni je bitno, ali mom sinu nije bitno. I ja mislim, on trenutno u stvari beleži ono što može da što misli na kameri svog telefona. I mislim u stvari da će to da bude generacija naše dece, bude poslednja generacija koja će da nauči da čita i piše na tradicionalni način i da će posle toga tradicionalno čitanje da bude neka veština kao kaligrafija koja će, kako kažem, ljudi koji će baš uber hipsteri žele budu, da, to će da rade, kao... Će da bude in, on da, će... Da, kao, ali baš ono, ekstremno, a u stvari ljudi će da na drugi način konzumiraju stvar. I ja volim da zabeležim, imam neke svoje... U prvoj godini srednje škole na početku čitanke postoji neki tekst kako čitati koji kaže mora se piše to što ti najvažnije što pročitaš. Ja tako radim, ali moj sin već, koji ajde kao predstavnik te nove, buduće generacije, on ne piše, on snima. Odlično. Kad smo već kod knjiga, taman da se nadovežemo na naredno pitanje, koje top 3 knjige biste izdvojili koje svaki startup founder ili preduzetnik bi trebalo da pročita? Ja sada, moram priznati da to je jako teško pitanje, ali evo, kao tri knjige koje bih izdvojio sada, koje su važne za različite aspekte leadershipa i managementa, posebno u maloj organizaciji, jedna je svakako No Rules Rules, to je posljednja knjiga koju je napisao vlasnik i CEO Netflixa,
koja u stvari pokazuje koliko su organizaciji važne neke druge stvari osim striktnih i teških pravila. Druga knjiga je knjiga koju su, je u stvari biografija čovjeka koji je napravio Salesforce, Trailblazer se zove knjige, i ona govori o životnom putu čovjeka koji je više puta uspeo i koji je radio stvari u koje veruje i čak i napuštao ozbiljne velike kompanije u kojima je bio vlasnik u trenucima kada je prestao da veruje. I treća knjiga koju moram priznati se skoro pročitao, ali ostavila dubok utisak na mene i govori o tome koliko su vrednosti važne na kojima se zasniva kompanija, je priča o, dvojici osnivača Sladoleda Ben & Jerry. Oni ljudi imaju duboko već, sad u Americi se trenutno događa ta transformacija načina na koji se gleda na, ono što, je kod nas praktično nekakva, one stvari koje organizacija radi za dobrobit čitave zajednice. I to se manje više poslednjih od tamo negde početka 90-ih, kada je, kažem, ekonomska misao rekla najvažnija stvar koju svaki menadžer treba da radi je da donese vrednost koja se meri u novcu. Ostale stvari koje, kompanija radi, koje se tiče nematerijalnih vrednosti, način na koji se osjećaju zaposleni, način na koji ti utičeš na društvo u kome živiš, na zajednicu u kome živiš, kako utičeš na prirodu oko sebe, šta ostavljaš budućim generacijama, ništa to nije važno. Sve se to lepo meri novcu, u KPI-evima management treba donese što veći dobit svojim vlasnicima i profit, a onda će ti vlasnici već na neki način to da spuste u zajednicu. Ovi ljudi nikad nisu verovali u to. Ja moram da priznam da se to kod njih najviše se videlo. Sladoled sad manje više, postoji bolji sladoled, postoji u Beogradu, mogao se kupiti bolji sladoledi, ali način na koji su oni pristupili tome kako je, kako u stvari pronaći smisao organizacije, razumevajući na pravi način njeno mesto u zajednici u kojoj živiš, ja mislim ono što, je dobra lekcija za sve koje počinje. Super. I mislim da to baš oslikava i ono što smo pričali s početka. Jednostavno, ako veruješ u to i probudiš se svako jutro i veruješ... Da, ako da sanjaš, a najlakše sanjati stvari koje ne utiču samo na tebe, nego i neće, i koje donose opšte dobro koje šire od materijala, tako da kažem. Tako. Teško je, teško je organizaciji, ja sam radio u različitim organizacijama koje su imale različit smisao, različitu misiju, različitu viziju. I ne postoji organizacija koja je, je misija da zaradi što više novca. Ne postoji organizacija koja je uspešna, a koja iza nema nešto čime je omogućila da ljudi, korisnici, čitava zajednica, žive lakše, bolje, efikasnije. Osim industrije vojne, ali opet i ona čak kad priča o tome šta oni ljudi rade, oni kažu mi, mi pomažemo ljudima da se brane. Ne kažu mi pomažemo ljudima da se ubijaju. Jasno. Super. Mislim da stvarno taj finansijski aspekt, onako baš se, čini mi se da pada možda u, drugi plan i time što su se stvari dosta ubrzale i kompanije jednostavno za, ne znam, 5 godina dostignu svoj maksimum, 6-7 i možda za 10-15 godina već ih nema na, mapi. Da, interesantna stvar. Ja sam ono, kao rekao sam, već 20 godina sam u, IT biznisu. Sećam se onog dot-com bubble kraj 90-ih, kad sve, kad si želeo da napraviš uspešnu kompaniju, ona je morala u svom imenu kao prvo slovo da ima E i na kraju da ima com. Znači, to su bile herojske 90-te. Ja mislim da sada na listi 500 najuspešnijih kompanija, pa možda postoji 20 ili 30 kompanija iz tog vremena. Sve kompanije su nastale nakon toga. I ako pogledaš, verovatno u sledećih 10 godina, pošto se vreme ubrzava, verovatno će u sledećih 10 godina i od ovih 20 da ostanu jedna ili dve, a pojavit će se neke kompanije nove, drugačije, koje će se opet... Osim, stvarno,
kompanije koje su uspele. Interesantno, u stvari, priča o tim kompanijama i koje su ostale. Nijedna od njih nije ista. Sve su potpuno drugačije. Sve su potpuno, čak su neke koje su izlazile pa se vraćale. Dobar primjer je Apple. Apple obično pominje zbog nekih drugih stvari. Na listi pa je nestao, pa se opet vratio. A interesantna stvar da nikad nisu odustali od toga što je core njihovog biznisa. A to je kreiranje ekosistema. Samo su u onom prvom putu kad su propali, prosto prerano se pojavili kao platforma. Jedno od savjeta, ako stvarno veruješ, stvarno ne odustaje. Tako je. Oko tog pivotiranja, čini mi se da su sad neke autokompanije, zapravo im je vizija da postanu najbolje softverske kompanije, gdje će, jednostavno, sada kreću samo vozeći automobili i tako dalje. Ja mislim čak da njihovo, ne da postanu najbolje softverske kompanije, nego da budu softverske, da budu softverske kompanije. I slušao sam jedan podcast direktora IT-a BMW-a. Čovjek raspolaže IT budžetom od 4 milijarde evra godišnje, ima gomilu svojih partnera, saradnika, radi u klasičnim operacijama. I jako je teško kada ti vodiš operacije te veličine da razmišljaš o transformaciji. Prosto previše posla imaš kako na pravi, najefikasniji način uz odgovarajući nivo servisa potrošiš ovaj novac koji imaš na raspolaganju da fabrike nestane. I on je imao dobru paralelu sa nekim drugim industrijama. U stvari je rekao, automobilska industrija tamo gde se industrija mobilnih telefona nalazila pre nego što se pojavio Apple. Nokia imala najbolji hardver na svetu, ali im softver nije vredao ništa. I onda se pojavila kompanija koja je bolje pravila softver i pobedila ih bez obzira na hardver. Tako da oni trenutno ozbiljno transformišu pre svega modele i biznis modele i način na koji rade kako bi se približili softverskim kompanijama. Mislim da će na kraju sve kompanije manje više postati softverske. Postoji taj čuveni tekst iz Varda, tamo negde iz 90 i neke o softveru koji će da pojede svet. Ja mislim da mi živimo to vreme. Tu smo. Da, tu smo. Softver je pojeo svet, konačno. A onda će veštačka inteligencija pojede softver. To sad, ko sledeći dolazi da jede. Super, hvala puno. Možda smo se malo i odmakli od pitanja, ali super, super diskusija i mislim da će značiti slušalcima. Poslednje pitanje, koje veštine mislite da su najbitnije za poziciju izvršnog direktora u domaćim kompanijama? I da li su uopšte, moj dodatak, da li su uopšte razlikuju od veština koje je potrebno da ima CEO bilo koje druge kompanije, jel? Pa, ja mislim da se pre svega ne razlikuje se ovaj način na koji se upravlja kompanijama, te core veštine u liderstvu, razlikuju se neke druge vezane za ono kako radiš financije, u kakvom je stan poznavanje tržišta i nešto što je okrenuto ka spolja, to je verovatno svaku zemlju različito. Kako se radi biznis u Burkini Faso i kako se radi biznis u Americi, svakako nije isto. Sa tog spoljašnjeg aspekta. Ali kako se motivišu ljudi, kako se na njih prenosi vizija, koliko ih dobro slušaš, koliko ih dobro razumeš, to je svuda isto. I to se, ja mislim, nije promenilo poslednjih 1000 ili 2 godine. Ja sam svoje najbolje lekcije iz liderstva u stvari naučio od svog oca koji je bio oficir i koji je učio organizaciju i upravljanje grupom ljudi u nekim konceptima koji su verovatno nastali u 19. veku. Znači, slušanje, motivacija i sposobnost da preneseš ono što je smisao, što je ideja na zaposlenje. Tako, da se posvetiš jednostavno svojim ljudima, da ih razumeš i... Skroz. Super. Za kraj, možda neke društvene mreže gdje si aktivan, LinkedIn, Da, pa ja sam generalno društvene mreže... Koliko uspevaš, jel? Da, koliko uspevam. Moram da priznam da ja te... Znači, opet, dovoljno sam star da se sećam trenutka kada je nastao Facebook.
I iskreno, u tom trenutku je neka prijateljica koja je studirala u Americi, prvi put pokazala Facebook. Ja isto nisam verovao u to. I činilo mi se da je to dobar način da se ljudi slikaju, kako se polivaju pivom, mrtvi pijani, ali da nikad neće od toga nastane nekakav ozbiljni biznis model. Pogrešio sam. I sad ti ljudi kroz ozbiljne biznis modele prave ozbiljne servise, izrađuju ozbiljan novac. Aktivan sam, pošto pripadam i toj generaciji, to je malo generacijska stvar, na LinkedInu i na Twitteru. To su te mreže koje, kažem, ljudi ispod 30 verovatno i ne prepoznaju kao mreže. Mada sam na ostalim mrežama sam uglavnom voajer. Zainteresan sam za koncepte, pratim ih. I u stvari sad ono najzanimljivija stvar koja se događa na društvenim mrežama, koja je opet vezana za stvari o kojima smo pričali, jeste kako preći tu granicu svoje zone, svojih prijatelja sa istim tog mehura koje društvene mreže stvaraju. Jesi ti uglavnom povezan s ljudima koji isto misle, tako isto je, rade, iste stvari veruju i onda mogu neke ozbiljne stvari ti promakati. I onda se trudim da pratim što šire, što da kažem, različitije grupe ljudi, da praktično vratim to. Mislim da će u jednom trenutku pobediti ona mreža koja uspe da reši problem koji su opet pre 200 godina rešile srpske kafane, a to je da ljudi različitih interesovanja, različitih društvenih slojeva, različitih znanja, budu potpuno ravnopravni na istom mestu. I da, čekam tu sledeću mrežu da se pojavi pa postane ponovo aktivan. Možda Clubhouse, nisam probao, ali probaću, pa možda bude. Pa javim. Super, hvala puno.